O kulturi pričamo u nastavku Razglednica. Koliko Novosađani posećuju manifestacije na Spensu? Pitamo gosta Razglednica, Jana Farkaša iz službe kulture Spensa. Dobroveče i dobro nam došli. Marina, bolje vas našli. Dobroveče, dragi sugrađani. Još malo pa ćemo moći da vam čestitamo 43. rođendan Spensa. Mislili ste na sve naše sugrađane i na sve one koji zapravo vole Spens, jer će ovu 43. godišnjicu istog obeležiti zapravo niz manifestacija. Već sada možemo da najavimo neke od datuma. Evo, zapravo volila bih da ovo gostovanje otvorimo sa onim što se dešava večeras, a tačnije za nekih pola sata otvara se i kolektivna izložba likovnih radova. O čemu se radi? Evo ovako, pošto smo mi pokrenuli jednu akciju prošle godine koja se zove Spens živi, gde smo probali da damo priliku svim ljudima koji se bave nekom vrstom umetnošću da dođu, da iskoriste naše prostore i da izlože svoje radove. To je preraslo, hajde da kažemo, u neku lavinu oduševljenja među populacijom koja se bavi umetnošću. I mi smo prvo krenuli sa tim grupnim izložbama gde je bilo dva ili tri autora. Evo, na ovoj poslednjoj večeras imamo ih šest. Iz prostog razloga što nam je suviše malo nedelja u toku godine da bismo mogli svim zainteresovanima da izađemo u susret. Večeras u 19 sati Galerija za mlade Macut na Spensu, izložba, likovni radovi, šest autora predstavit će neke svoje najbolje radove koje trenutno imaju. Slušat ćemo neke lepe džez muzike, popiti po čašu nekog kvalitetnog vina i družiti se i upoznati se kako bismo mogli kasnije bolje da funkcionišemo i da nastavimo da radimo. Pored toga, ovu nedelju će svakako obeležiti dva velika koncerta koje Tako imate. Je. Jedan je zakazan za četvrtak 11. U pitanju je Sarajevski Dernek i velika imena koja su najavljena za baš ovaj događaj. Evo ovako. Mi su se potrudili da u ovoj nedelji, kada Spens slavi tu svoju 43. godišnjicu, zaista ispunimo taj neki prostor i sa ljudima do kojih nam je stalo, to su najviše naši sugrađani, i sa nekim kvalitetnim programima u kojima će moći da uživaju. Danas imamo izložbu. Sutra, 10. aprila u 18. sati, imamo program koji je namenjen za najmlađe, to je Bajkovita sreda, besplatne predstave za decu. Sutra gostuje Željko Veseljko sa predstavom Jova Zmaj dolazi na čaj. Sjajna predstava, poučna pre svega, a nakon toga i zanimljiva. Nakon toga 11. u Velikoj dvorani Sarajevski Dernek, Haris Džinović, Goca Tržan, Bojan Lexington i to sve pod nekim vodstvom i palicom Mace Marinkovića. Ono što je specifično, odnosno na neke druge manifestacije koje se dešavaju u Novom Sadu, je da program u startu traje 2,5 sata, ali mi smo definisali da će to biti zapravo minimum, jer će program trajati onoliko koliko god, dok, ajde da kažemo kratko, dok muzičari ne popadaju sa nogu i ne mogu više da nastave dalje. Nakon toga 12. u maloj dvorani. Čak dva događaja 12. Čak dva događaja 12. Dobro. Mala dvorana, gde je Goran Vinčić. Komedija stand-up, znači pun kapacitet rasproda. To 1035 mesta i onaj događaj koji je... To čini mi se sada čak i u poslednje vreme, može se reći, najveća sala pred najvećim brojem ljudi da će se dogoditi jedna stand-up večer. Tako je. Verovatno će to da preraste vremenom i na veliku dvoranu, ali ajde za sada da probamo u maloj. I naravno 12. u petak Milad Medaš u amfiteatru Spensa, veliki solistički koncert koji je to igrom slučaja u amfiteatru. Ja sam predlagao Mili da to možda bude mala dvorana. Bila je gošća prošle nedelje. Da. Nije se odlučila. Meni je žao što se nije odlučila za malu dvoranu, jer je interesovanje zaista veliko. Međutim, ono što je specifično, mi nećemo prodavati i ne prodajemo karte za te događaje. Znači, neke ćemo podeliti, ali ne sad. Tako je. Milin koncert je konkretno besplatan. Ona je odlučila da će pozove neke svoje prijatelje. Mi takođe da ćemo zvati neke naše prijatelje naše kuće i Novosađane i da ćemo u nekim giveaway nagradnim igricama podeliti karte za to dešavanje. Nakon toga, 13. aprila, sredi nam sajam unikatne keramike,
30, ali zaista vrhunskih majstora izrade keramike će biti na Spensu u Kadici od 15 do 21. Pa onda 14. aprila, kada zaista i pada taj Spensov rođendan, na platovu ispred gradske kafane, veliki sajam likovnih umetnosti, 75 zaista vrhunskih autora predstavit će svoje radove uz veoma, veoma bogat muzički program koji će trajati od 12 do 20 časova. Znači, evo, Novosađanima su dobro poznati i Dušan Birač duo i kvartet Tezoro. Znači, zaista će biti super kvalitetne muzike i jako lepih slika. Iskustveno, za kraj razgovora, kako u današnje vreme percipiramo kulturu? Pošto vi na sve, evo, moguće načine ste zaista pokušali da je približite svima i što se kaže da za svakoga ima ponešto. Kultura je nešto što se uči i što se stiče navika. Evo, mi se trudimo da od onih najmlađih kojima dajemo besplatne pozorišne predstave preko starijih do najstarijih omogućimo pristup kulturnim sadržajima koji je besplatan, jedino što treba dođu i da uživaju. Gospodine Hvarkač, mnogo hvala na izdvojenom vremenu i na gostovanju u Razglednici. Prijatno.